jutro, ljudi moji. Dobrodošli u još jedan Repislav Familija vlog. Danas će da me šiša moja žena, zato što sam danas treba idem kod frizera, mrzi me, ne mogu da stignem, zarazan sam ko majmun. Evo koliko bih frizura. Odlučio sam uzeti ja mašinicu, pa će ona sama da me ošiša, vidjet ćemo kako će da ispadne. Do tada vidimo se, lajkujte, šerujte i subscribeajte kanal. Ćao se. Ovaj se šišam gore, pošto mi ovdje dole svi spavaju. Dolazi će Alas posle, tako ćemo šišam gore u drugoj sobi. Zna ono, ne zna na šiša, šišam je prvi put sada. E, ajmo kuk u frizer. Skinem majicu. Evo, bacim oko. Ovo, hvala. Imate neki nešto da zakačim ovdje, ono štipaj? Ne, pa da ne. Držat ćemo ovako. Ništa, sad je to kako ne, ovo kućni sam. Ja ne znam da šišenac, sad dvojka, trojka, ne ja. Nemaš ovdje dvojku, trojku, znači imaš ovo upališ, imaš ovo ovdje. Duneš i očistiš oko pedala, sve čisto voda. Ništa, neko se malo šišu pre mene. Ovo upaljeno. Ona, ovo ti pali. Ovamo su ti negdje brojevi, no nisu bitni, znači radimo sada na kebri. Čiš, nisam nikada sam, da bi bilo greške. Ajde imamo što će Marko da radi. Sad imam ali za ovog ugla neki zna. E, a vidi vena ovdje kenjera što mi skočilo. Viš ovdje da ima ovo, to sve treba ako se skine. Ovako. Daj sad! Idem da malo operim kosu pa ćemo svratiti, čao. Evo, da operimo glavicu. Vidimo kako je ispala, evo moja majka, moja žena, da će ona mi pomogla da operem u glavu, to se evo majko ti preuzmi kameru, izvodiš na petu. Yeah.
Ja sam sada trenutno u šoku. Jesi gledao film Ćelavi se za kosu vuku? Drugi video. Za... Pa nemam pojma, da bude malo... Da ne mogu više da steram šalu u stranu. Pokušamo da nađemo grešku, da vidimo da li smo negde pogrešili, ali ja mislim da nismo negde pogrešili, sve me savršeno šišala. Što kaže moj brat, kaže ti na nulu kad neko šiša, to nema greške. Ovaj, evo im... posle šišanja. Da maka meni napravi doručak. Ja, hoću brate 2,5. Pa ne, može 2,5. Pita gdje da mučka jaja. Umreću od glade, ženo, jesu gotova ta jaja. Sve kad nemaš? Priboj. Da, ne znam, kažem, briga sam demokat. Trebao sam da budem u onoj bolnici za mnogo djecu sa posebnim potrebama, ali moja mama misli se da normalno pa mi nije poslao. A, sečemo u slanjima, pa zelo. Masti. E, to je slanje. Na nulu. Na kaže, nulu mi je prešlo. E, tako, na nulu. Nikada ne ukreći na 9, nego na nulu. Tako. Pa gura malo prstima nazad. Ja kad sam radi, inače, kao kuvar, je tako kad ono, kad treba da se nešto servira, nešto ljudima i ozim ovako. I namestim rukama sve ovako. Sipam i kažem, evo, i kažu, joj, kako sam lepo dekorisao, a ja uzao, brate, čačko nosa, ovako, pred toga i dekorisao. Dobro, ne moraš. Da imamo uspomene kako je maka nekada pržila slaninu i palala čvarke. Znaš čvarke praviš? Je, ne znam, gledala sam, ali nije teško, brate. Čuo sam da je lagano, da ste nešto bocila. Malo, samo ovako. Kazan, brate, i gdje su? I a šta se na kraju ubaci mlijeko? Tako mlijeko ti je normalno. Kako pakla da je ti kruk? I opet ti suda greško, i opet ti zavlja se teško. Kul, cool, si duh. Advokat pakla da je ti kruk. Mi o maku u našoj, kako maka radi u kuhinju, ti kako maka te s kuhinje, ti maka domaćica i kako u kuhinju ima je. Pa da vidim kako mi praviš sa kiće, vidiš maka kako mi napravi cedevitu, je. I to je to, vidite kakav doručak meni maka napravi. To je bilo sve za danas, narode. Viđemo se u sljedećem klipu. Do tada lajkujte, šerujte i zapratite kanal. Viđemo se. Ćao se.